I ćao svima ljudi, pre nekoliko dana sam postavio sliku na Instagram u vezi Kiss, Marry, Kill. Dali ste mi puno predloga i parova. Ja sam sve parove stavio u ovu činiju. Danas ćemo malo drugačije da radimo. U ovoj činiji se nalaze parovi i imena ljudi koji ste mi vi postavili na slici koju sam postavio na Instagramu. I ja ću njih da izvlačim i koji mi budu ispali te ću da kažem. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Hajde da počnemo. Prvi par za danas je Valentina Metz, Isidora Mitić i Irina Arsenijević. Irinu bi oženio, Valentinu bi poljubio i Isidoru bi ubio. Izvini, Isidora. Stavit ćemo sa strane. Jelena Karleuša, Jelena Tomašević i Goca Tržan. Goca Tržan bi oženio, Jelenu bi poljubio, Jelenu Tomašević bi poljubio, Jelenu Karleušu bi ubio. Sljedeći par je Selena Gomez, Ariana Grande i Taylor Swift. Može ovako. Ariana Grande bi oženio, Selenu bi poljubio i Taylor Swift bi ubio. Sorry. Sljedeći par je Ceca, Jelena Karleuša i Seka Aleksić. Koliko Jelena Karleuša danas? Ceca, Jelena Karleuša i Seka Aleksić. Cecu bi oženio, Seku bi poljubio i Jelenu Karleušu bi ubio. Sljedeći par je Anđela i Nađa, Marija Žeželj i Jana Dačović. Janu Dačović bi oženio, Mariju bi poljubio i Anđelu i Nađu bi ubio. Sorry. Sljedeći par za danas je Minea, Ksenija i Taca. Što ste mi ovo postavljali? Ksenju bi oženio, Mineo bi poljubio i Tacu bi ubio. Izvini, Taco. Sljedeći par za danas je Ariana Grande, Selena Gomez i Rihanna. Sve su lijepe. Sve lijepo pjevaju. Ne znam. Ajde ovako ću. Ariana Grande najviše pratim i najviše volim. Ariana Grande bi oženio, Selena Gomez bi poljubio i Rihannu bi ubio. Sljedeći par je Martija Stanojković, Lea Gracia i Valentina Metz. Jao, Bože! Leo bi oženio, Martiju bi poljubio i Valentinu bi ubio. I zadnji par za danas je Lea Gracia, Anja Milošević i Martija. Bože. Leo Graciju bi oženio, Anju bi poljubio i Martiju bi ubio. Sorry, Martija. Ostali su još unutra, ali video već dugo traje. Ostali su još, ne znam, možda još 10 parova unutra. Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!